je bio lagan. Tad je... Stvarno, da. Kažem, ma šta vam, ja sam lagan. Znači, Zvezdane, družimo se, daće Bog. Iako veliki šef odobrio sedmici. Pitam te što? Pa ja ne znam gdje ću biti ili čovječe. Znaš ti gdje ćeš da biti na kojoj, ću biti sam. Nas. Ali da ne dođeš ono doći ćeš. A te, to je ti. Da ti rastanu neku vezu. Maja u prošlom sezonu nije bila, znaš? Ko? Maja. Maja? Jel nisi bila? Bila, bila mjesec i po dana. I diskvalifikovana? A? Šta? Šta si baš bila diskvalifikovana, ne sjećam se. Ne znam, ovom ne znam. Znači, 21. april, kad vam je mesečnica, 20. maja. To ne, mi družbenica. Družbenica. Ja, vidiš ti kako kažeš, znam s tim, kako je to dobro kače. Da to kao što sam rekla, opet sam se izvezala, ali ja sam veliki, dobro sam se pojela. Ali ja se ne trkam. Ja nije sve slušaj. A se trkam ja što? Ne. Kako će? Ne. Ja kažem samo da mi je drago. Samo, pazi ovo, probudio čovjek, on mene prema kad sam išao na suđenje, posle žurke. A ja, da li se htjela dođu u ovdje? U pola deset. Otko znam on šta je radio ovdje u suđenju.